kraju da dobije meč. Čućemo Edgara Sulanovaca, koji je završio sa mečom sa 7 poena. Veliki ključ u ovom meču je da igrate dobru odbranu, a takođe smo i dobro pomerali loptu i dobro šutirali trojke. Oni su imali 9 poraza pre ovog meča i mi smo probali da dobijemo utakmicu. Igrali smo zajedno, kao u paklu, 40 minuta. Stvarno sjajna utakmica, sjajna cela nedelja sa 2 pobjede, moramo da nastavimo ovako. 4 pobjede uzastopno, to nije ništa. Imamo još mnogo da igramo, to znamo. Jeste ovo velika serija, ali moramo da igramo još bolje, da nastavimo da igramo kako treba. I Cija 5 od 8 za 2, 2 od 4 za 3, po 11 poena White, Milaknis, Jankunas, 10 Davis. Malo smo igrali loše u drugom poluvremenu, u drugom smo ipak imali odličnu igru, mnogo krvi u ovoj pobedi, čestitam svojoj ekipi. Gde je vrh ovog Žalgirisa? Znam da imamo samo sledeću utakmicu u subotu u Litvanskoj.